Karnevalska povorka maskirnih predškolaca prodefilovala je gradskim trgom i svojim kostimima prikazala jesenje boje i podove sa akcentom na Ludeju, koje je Kikinda i posvetila festival. I pored raznovrsnog programa, Dane Ludaje deca doživljavaju kroz prizmu maskimbala i isticanja kreativnosti u prikazivanju jeseni. Znaš ti šta su Dane Ludaje? Da. To je maske i pevači. Tu ima da se jede, tu ima da se kupuje baloni. Zato je jesen, pa se svi maskiraju u jesen. A znaš ti šta su to Dane Ludaje? Pa, to kad dođe dan, onda bude Ludaja. U malu lalu. Pava je kostim žideve princeze. U suncokret. Deca svih vrtića iz Kikinde i okolnih sela, zajedno sa svojim vaspitačicama, roditeljima, bakama i dekama, potrudili su se da maskama istaknu sve čari jeseni. Ovaj maskimbal tradicionalni je deo programa manifestacije po kojoj je Kikinda i poznata. Što se mene lično tiče, ova povorka i celokupan karneval tako reći označava početak Dana Lude, onaj pravi početak. Mislim da neću pogrešiti ako kažem da je ovo najlepši deo Dana Ludaja, da sva ova deca sa ovako kostimirana, ovako nasmejana, srećna i sve ono što ide uz ovako slatku i lepu decu, stvara jednu posebnu atmosferu, daje jedan poseban ton celokupnoj manifestaciji Dana Ludaja i iskreno ja ne mogu ni da zamislim Dane Ludaje bez samo karnevala. Mali suncokreti, ludaje, pčelice, princeze, orlovi, razni jesenji plodovi okupili su mnoštvo kikinđana na trgu i tom prilikom ih pozvali da se priključe ovogodišnjim danima Ludaje koji traju do nedelje 24. septembra.